fudbal je najpopularniji sport u Evropi. Naravno, Srbija je deo Evrope, ni kod nas situacija nije drugačija. Fudbaleri fudbalskog kluba Ivanča danas omladinci dobit će prigodne paketiće, obeležit će posebno novu godinu. Sa nama je Radmila Ivančević. Šta ćete pre svega svojim mladim igračima poželiti u novoj godini? Pa, pre svega da ispravim malo, ovo je najpopularniji sport na svetu, ne u Evropi, svakako. Najvažnija sportska stvar na svetu. Meni je drago da su se naša dečica danas ovde okupila. Škola fudbala Ivančević postoji još od 2005. godine, evo već 15 godina se družimo sa decom. Na stotine dečaka je i devojčica prošlo kroz ovu školu, neki su već postali ozbiljni ljudi. Drago mi je zbog toga, evo i ove godine, znači po tradiciji, na kraju godine se skupljamo, družimo se, tu su svi roditelji, tu su sva dečica, dobijaju prigodne poklone i verovatno svima će ovo ostati u sećanju za sva vremena. Koliko dečaka i devojčica u ovom trenutku broji vaš fudbalski klub? Pa ovde kod nas u proseku je negde oko 70 dečaka i devojčica. Bude ih manje, bude ih više, ali negde oko 70-80. Bilo ih je prethodnih godina i više, ali eto, dolaze, odlaze. Školica fudbala Ivančević se bavi obukom isključivo. Mi nemamo te takmičare. Znači, kad dečica napune 13 godina, odlaze u fudbalski klub Šumadija ili u neke veće klubove, meni je drago da mogu da kažem da su odavde nekoliko dečaka već i u Crvenoj zvezdi i u Partizanu. Tako da ono što radimo, radimo uspešno, očigledno, i siguran sam da će tako biti i u budući. Veliki ugled uživate u Aranđelovcu, vi i vaša škola fudbala. Sa koliko godina deca mogu da se upišu? Pa deca nam već dolaze sa 5 godina, 6 već dolaze tu. Imamo par dečaka koji već imaju samo 5 godina, ali realno je sa 6 godina počinjen ozbiljan rad na toj obuci. Kažem, bavimo se isključivo obukom. I siguran sam da svi ti dečaci i devojčice koje prođu ovde kod nas tih 4-5 godina izlaze potpuno spremni za dokazivanje u takmičarskom delu. Ono što je posebno pohvalno za sve vrste sportova, naravno i za fudbal, jeste da treneri vode računa da njihovi dečaci i devojčice budu i dobri đaci i dobri drugari. Kakva je situacija kod vas? Pa mi vodimo izuzetno puno računa o tome, ne trpimo nedisciplinu. Moji treneri vode računa o tome, obilaze i odlaze čak i u škole da provere kod učiteljice, kod učitelja kako se ponašaju u školi. Ovde se zna red, znaju da kad dođu da se pozdrave, da se jave, kad polaze da se pozdrave takođe. Nema psovanja, nema ružnih reči, zaista posvećujemo izuzetnu pažnju i o tome. Hoćemo da ih i uputimo, vaspitamo i da budu sutra pravi ljudi. Vreme je da porazgovaramo i sa fudbalerima, da počnemo od tebe, Konstantine. Kosta, kako si se ti odlučio pre svega za fudbal? Da bi imao neku rekreaciju. Ko te je uveo u svet fudbala? Je li ti neko preporučio ili si birao sam? Pa ja sam, meni je otac preporučio, pa mi se svidao. Na kojoj poziciji igraš? Obično igram levo krilo. Šta ćeš poželjeti svojim saigračima i svima ostalima za novu godinu? Želim da svi uživaju koliko i ja i da postanu što bolji fudbaleri. Teodora, kako je biti devojčica u svetu fudbala? Pa lepo. Reci mi, Teodora, kako si se ti zaljubila u fudbal? Šta je presudilo? Pa gledala sam te fudbalere kako oni igraju fudbal i meni se nekako to svidelo i počela sam u Ivančeviću da treniram i lepo. Lepo je da se trenira fudbal. Teodora, šta ćeš svima poželiti za novu godinu? Pa da uživaju i da budu svi srećni sa roditeljima. Stevane, koja je tvoja pozicija u timu? Desno krilo. Šta ćeš ti poželiti svojim saigračima i svima ostalima za novu godinu? Pa da uživaju i da se lepo provedu. Neko ko želi da se upiše u školu fudbala, recimo neku preporuku zašto to treba da uradi? Pa da bi se družili, da se družimo, da bolje igraju fudbal i tako. Veljko, koliko imaš godina? 9. Od kad treniraš fudbal? Od 2016. Reci ti meni, Veljko, da li si ti sam odabrao fudbal ili ti je neko preporučio kao jedan super sport?
Pa ja sam, zato što je tata išao sa drugarima da igram, pa si meni svidalo, pa sam i ja krenula. Na kojoj ti poziciji igraš? Desno krilo. Imaš li neke ambicije za u budućnost? Želiš li da postaneš poznati fudbaler možda? Da. Koji je tvoj omiljeni klub? Ova Ivančević. Šta ćeš ti svima poželiti za novu godinu? Pa da uživaju sa porodicom i drugarima s kime već i da lepo povredu ovu i sledeću godinu.